Ministarstvo poljoprivrede donelo je nova pravila za proizvodnju i promet jaja, koje podrazumevaju strože obeležavanje i klasifikaciju jaja, kao i nove uslove koji se tiču veličine, izgleda pakovanja i načina držanja i ishrane koka nosilja. Koje su to nova pravila, na šta treba da obratimo pažnju, bilo da jaja kupujemo na pijaci ili u radnji? O tome više ovog jutra ćemo saznati od Tamare Bošković iz Uprave za veterinu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Dakle, ono što nam je poznato jeste da do sada su se jaja klasifikovala po veličini, pa smo imali u prodavnicama jasno naznačeno klasifikaciju, dakle, u 7 klasa. SS, S, A, B, C, D i E. Neki smo baš retko imali priliku da vidimo u radnji. Uglavnom su to A, B i S klasifikacije. Najkrupnija oznaka jaje je SS, 70 grama, E najmanja sa 45 grama. E sada, novi pravilnik ima potpuno drugačiju klasifikaciju i kako ona izgleda? Samo da kažem kratko da taj pravilnik o kvalitetu jaja predstavlja u stvari standarde tržišta koje smo morali donesemo jer su sve zemlje u okruženju donele pre mnogo godina i prosto naša industrija koja izvozi, a i sam promet je zahtevao da se mi uskladimo sa tim tržišnim standardima koji su na snazi već jedno 10 godina. Novi pravilnik je doneo podelu na A i B klasu, pri čemu A klasa su sveža jaja. Dakle, sada će se u prometu naći samo A klasa, koja predstavlja jaja izuzetne svežine i nekih dodatnih standarda kvaliteta, kako ste vi rekli. Izuzetna svežina, odmah da objasnimo šta znači. Znači, to će do 10. dana od nošenja jaja, od strane koka nosilja, ta jaja biti na tržištu. I još što taj pravilnik donosi jednu dodatnu kategoriju za kupce koji to žele, to su ekstra sveža jaja koja će biti do 4 dana posle nošenja od strane koka nosilja. Znači, ta klasa B jaja više neće postojati u slobodnom prometu, ona ide u industrijsku proizvodnju, da li za kondidore, da li za hranu za životinje, to je već na odluci subjekta. Dobro, dakle, ako sam ja dobro shvatila, klasifikacija će biti A, sveža i ekstra. Da. I imamo veličine od tamo već nama poznatih usvojenih standarda od XL, znači to je preko 73 grama, do S, to su jaja ispod 53 grama. S tim što pored te, da kažem, jednostavnije klasifikacije po veličini, ta jaja će sva biti, da kažemo, sveža, pri čemu se misli na taj odnos vazdušne komore u jajetu, koja označava koliko je jaje staro, odnos sveže, mirisa, izgleda žumanca i ljuske i svih onih parametra koje ne samo da su kvalitet i tržište, već i neka bezbednost. Po pitanju koka nosilja, isto tako treba obratiti pažnju, gde će biti istaknut podatak o njima, odnosno da li su jaja organska ili ne? Dakle, ta klasifikacija u odnosu na ishranu koka nosilja, to je više stvar dobrobiti životinja, ali mi kao sebični ljudski rod volimo da proizvedemo nešto što će za nas biti bolje. Znači, od oznaka od 1, 0, rezbe ste rekli organska jaja, 1 su jaja iz slobodnog uzgoja, znači to su one kokice što ponekad i vide nebo, 2 oznaka znači da su jaja iz podnog uzgoja i 3 su kavezna jaja koja su nekako najnepoželjnija. I ta oznaka će biti sastavni deo broja koja će se nalaziti na jajetu i na spojnom pakovanju. Znači, svako jaje će biti numerisano nekim brojem koji označava broj tog tipa hranjenja kokošaka, broj objekta gde se jaje proizvodi, RS oznake za Republiku Srbiju i nekog registracijnog broja koje se dodeljuju u našoj bazi podataka. Dobro, ali nas kao kupce zanima u suštini ova oznaka glavna o kojima smo pričali. Rok trajanja jaja ne sme biti duži od 28 dana i to je 2 dana kraće od starog pravilnika, pri čemu to jaje sme do 21. dana da dođe na tržište do krajnje kupce, znači 7 dana je neki period od koji se ne toleriše više. Dakle, ta jaja će biti stvarno jedne svežine i kvaliteta koje kupac i treba da zahteva u Srbiji. Zašto ne? E sada, jasno je to da ćemo imati prilike da pročitamo i saznamo sve o načinu proizvodnje i kvalitetu jaja u prodavnicama. Međutim, kada kupujemo na pijacama, kakva je situacija tu? Pa mi smo predvideli i neupakovana jaja, tako se zovu, tako koja se prodaju na pijacama, s tim što će svaki taj individualno proizvođač koji plasira jaja na tržište pijace, na tržnicu, morati da ima isto oznaku na nekoj tabli istaknutoj, da li je jaja iz organskog uzgoja, koja je vrsta jaja u odnosu na veličinu i naravno A klasa se ne dovodi u pitanje, sva jaja moraju biti jaja.
A-klasa. Dakle, A-klasa je onda druge one oznake po pitanju veličine od S do XL, još jednom da ponovimo, će takođe imati tu oznaku. Od kada se primenjuje ovaj novi pravilnik? Pravilnik je stupio na snagu, on je u stvari stupa na snagu od četvrtka, od 14. februara i to je nešto što smo mi uspjeli u pravnom sistemu da uvedemo, da proizvođači koji odmah ispunjavaju uslove, znači imaju mogućnost obeležavanja jaja i praćenja sve te dokumentacije, mogu odmah da primenjuju pravilnik. To smo uradili zbog izvoza prevashodno u Makedoniju. To je bio veliki zahtev i jedva smo uspjeli da neki tranzicioni period dobijemo. A ostali proizvođači, pošto smo uzeli u obzir manje proizvođače jaja, imaju vremena do 1. jula ove godine da se usaglase. Dobro, što znači da od kada mi možemo u prodavnicama da vidimo nove oznake? Od četvrtka pa 1. jula zasigurno. To sigurno, dobro. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća. Hvala vam.